Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Zaječar ispostava Knjaževac organizovala je sajam zapošljavanja u Knjaževačkom domu kulture. Veliki broj građana posetio je sajam, a velika potražnja vlada za stručnim kadrom iz oblasti zanatstva. Cilj ovog sajma je da direktno spojimo poslodavce i nezaposlena lica, da postave jedan drugom pitanja, da odgovore na svoje nedoumice, da direktno, a ne pisanim putem, dođu do nekog rešenja njihovih životnih. Poslodavci da nađu najbolje radnike, a nezaposlena lica da nađu najbolje poslodavce. U ovom sajmu u Knjaževcu mogu da kažem da je uspešan, su se javili 18 poslodavaca koji traže preko 300 novih radnih mesta. Obilazili smo čak i više. Firme iz Bora nemaju broj koliko bi primili sada. U Knjaževcu ima 900, po zadnjoj statistici koje mi vodimo kao nacionalna služba, 1940 nezapošljenih lica. Od toga je negde 50% žena. Poslodavci su iskazali potrebu za zapošljavanjem radne snage različitih profila, a pored kompanija iz Knjaževca, bilo ih je i iz Bora i iz Zaječara. Nama je ovo prva godina da smo u Knjaževcu na sajmu zapošljavanja i zahvalni smo za priliku da predstavimo našu ponudu ovde građanima Knjaževca. U prethodnom periodu smo imali veliki upliv radnika iz Knjaževca, pa smo se zato odazvali ovom pozivu i bilo bi nam drago da još građana iz Knjaževca potraže posao u Boru. Mi smo konkretno sada u ovom promotivnom periodu zainteresovani najviše za radnike na radnom mašinskom i elektroodržavanju, tako da smo u potrazi za bravarima, električarima, variocima, mašinskim tehničarima, automatičarima i sličnim strukama, mada naravno da nismo isključivi za bilo koje prijave. Mi imamo već 15 prijava, odnosno zainteresovanih kandidata. Ono što očigledno nedostaje, to su ljudi iz medicinske struke, pre svega medicinske sestre, medicinski tehničari koji su nama takođe po sistematizaciji i opisu naših poslova potrebni. Ukoliko ne bude bilo njih, sigurno ćemo se javiti nekom od negovatelja koji su očigledno zainteresovani za ovaj rad. Nezadovoljan sam odzivom, a u ponudi imamo više nekih različitih mesta, s obzirom da se kompanija bavi različitim delatnostima. Jedna od možda najznačajnijih stvari jeste web dizajn. To je posao kojim tek krećemo da se bavimo, i druga stvar je održavanje objekata u Knjaževcu, higijeničari, tehničko održavanje objekata, tako da će tu trebati i veći broj radnika za te pozicije. Odziv je bio, kao što sam rekao, odličan, tako da očekujemo da ćemo ubrzo i krenuti sa realizacijom ovih projekata. Nezaposleni su bili u prilici da uspostave direktan kontakt sa poslodavcima, predstave im i predaju svoju radnu biografiju, kao i da se bliže upoznaju sa uslovima rada u ponuđenim kompanijama. Na ovom sajmu mi je najinteresantnije to što se nudi baš različite poslove i što su došli različite firme, ne samo iz Knjaževca, nego i iz okruženja, iz Zaječara i iz Bora, tako da mislim da je ovo čak i možda neki pun pogodak za nas koji smo nezaposleni, koji tražimo posao. Prezadovoljna sam što se ovaj sajam otvorio u Knjaževcu i da nam je omogućio da se mi zaposlimo. Ja sam predalan u više struke, pa očekujem da me pozovu gde god bili mene pozvali, ja bih da odem da radim. Sajam su mogla posetiti i lica koja nisu na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, kao i oni koji žele promenu zanimanja.